Uovo bi da ću testirati Brawl Stars mitove, među kojima se nalazi i tajna igra pomoću koje možete dobiti besplatne gemove i sve ćete to saznati u ovom videu. Dobrodošli na kanalu, ja sam Krile i dragi moji blizu smaranja, krećemo u video, tačnije u prvi Brawl Stars mit koji sam dobio bukvalno od lika koji se zove FC Plays. Rekao je Krile, koliko disablaš sve skinove koje imaš za jednog brawlera i ostaviš samo dva i ta dva kasnije pricneš u isto vrijeme, svi skinovi će biti na tom brawleru deaktivirani. E pa sad ćemo bukvalno to da vidimo, dragi moji, znači bukvalno evo uzeo sam Bardia zato što on ima najviše skinova igrice, tako da fazim što ću sad bukvalno sve skinove da disablam zato što nisu potrebni, tako je rekao FC Plays, tako da bukvalno ostavio sam dva skina, dragi moji ljudi, i ono bukvalno ništa, dragi moji ljudi, ali čekajte, ako bukvalno ostavim jedan skin i običnog Bardia. Oh my god, radi, tako sam mislio, dragi moji, bukvalno nemam više ni jednog skina za brolere, dragi moji, samo sad ukalo ući u play i da vidim šta se dešava sa Barlijem, dragi moji ljudi. Bukvalno se ništa ne dešava, dragi moji, kao što možete vidite, selekta mi je standard Barli, tako da ne znam, dragi moji, sve u svemu, ovaj mit je tačan, zato što bukvalno svi skinovi su disablovani. Drugi mi je, dragi moji ljudi, bukvalno sam dobio od Filipa i on kaže, koliko igramo friendly game i bukvalno u sredini zone stavimo Rosin gadget bush. Bukvalno sva ta zona će nestati, a koliko uklonimo bush, ona će se opet pojaviti. Sad ćemo vidjeti, dragi moji ljudi, znači, evo me bukvalno sa Rosom i oh my god, čini mi se da radi, dragi moji ljudi, sam bukvalno neka šednik sruši ovo, dragi moji ljudi, tako da, okej, bukvalno, sad ću pokušati opet, oh my god, samo malo, dragi moji ljudi. Oh my god, radi, pogledajte ovo, bukvalno, imate bush i zona je nestala, a Shelly sada je bukvalno srušila, kao što možete vidite, i opet se pojavila zona, oh my god, dragi moji ljudi, poprilično čudno, ali radi. Treći mi, dragi moji ljudi, bukvalno ga šalje Boris BS i on kaže, kada Tara izgubi, ona plače. Lol, dragi moji ljudi, bukvalno zvuči mi previše cringe retarano, ali hajde da vidimo. Okej, bukvalno izgubio sam. I oh my god, zapravo plače, dragi moji ljudi. Kada usporim snimak i bukvalno pogledate ovo kad sam izgubio, vidio se suze, dragi moji ljudi, tako da, pa donekle možemo reći da ovaj mid, hajde da kažemo, tačan. Sljedeći mit nam šalje Ognjen, dragi moji ljudi, i on kaže, koliko igrate Knockout, možete vidjeti potpis Gold Arm Ganga na donjim delovima piramida, odnosno onih kula koje se vide bukvalno na tom environmentu, odnosno Rico, Colt, Barley i Frank. Bukvalno, sad ćemo da vidimo, dragi moji ljudi, znači ulazim u game, dragi moji ljudi, tako da, bukvalno, samo malo, dragi moji ljudi, zezate me, pogledajte, ovdje piše Rico, dragi moji ljudi, znači nije fake, ovdje piše bukvalno Barley, kao što možete primijetiti, ovdje piše Colt, a skroz dole nekako kad se priđe vidi se Frank žutim crnim slovima, dragi moji ljudi, tako da, poprilično da, dragi moji ljudi, ovaj mit je definitivno tačan. Sljedeći mi, dragi moji, smo bukvalno dobili od Kriletovog fana, vjerojatno mog, oh my god, bukvalno, ali fazno je što on kaže, kada igraju dva brawlera u solo showdown friendly gameu, bukvalno jedan aktivira game i uđe u bush i zatim izađe iz njega, više emota, odnosno pina neće biti. PC, pozdrav me Krile, pozdrav za tebe, brate moj, ne znam kako se zoveš, ali svejedno pozdrav za tebe, tako da, odmah krećemo na testiranje. Evo nas bukvalno, dragi moji ljudi, u gameu i sve što trebam da uradim jeste da aktiviram pin, tačnije, ovaj lik će ovdje aktivirati pin, tako da aktivirao je, ušao. Oh my god, bukvalno ne vidi sad. Oh my god, bukvalno, sad ćete još jednom ponoviti, dragi moji ljudi, samo malo bukvalno. Evo, ulazi i izlazi, dragi. Oh my god, stvarno se ne vidi, ne znam kako, ne znam kakva je ova vrsta buga u gameu, a definitivno da, ovaj glitch ili ovaj mit, šta god da je sve u svemu, radi, dragi moji ljudi. Sljedeći mit ne bukao poslao Lee koji se zove GG Gamer i kaže, Krile, prebaci jezik u Brawl Stars na italijanski i sve će ti biti jasno. Lol, dragi moji, ne znam šta to znači, ali hajde da vidimo, evo bukvalno Brawl Stars s italijanskim jezikom, dragi moji, još sam brolere i bu... Bombardino, Pocho, Steka, šta je ovo bukvalo, dragi moji ljudi, oh my god, i Riku se svi skimi zovu Steka, ovo Steka, ono,
Steka, dragi moji ljudi, oh my god, bukvalno imam zezate. Šta više, dragi moji ljudi, oh my god, Beryl, umjesto Daryl zove se Beryl, Beryl Rafiolone. Oh my god, bukvalno, dragi moji ljudi, ne znam kako, ne znam šta i koji je retar bukvalno davao imena ovim skinovima, ovim provodiocima, sve su mu, ovaj mit je tačan. Sljedeći mit će biti brutalan, dragi moji ljudi, i nažalost, ne zna koga je poslao, piše Google nalog, tako da kaže: ako želite da ubijete nekog brolera, ukucajte u content kreator mestu njegovo ime i zatim free i dobit ćete ga u roku od 5 sekundi bez otvaranja boksova. Ljudi, sasvim je jasno da je ovo fake, ali hajde da vam dokažem, dragi moji, bukvalno evo ulazim i hajde bukvalno evo, hajde ukucat ćemo Amber, AMBR free, dragi moji ljudi, tako da bukvalno ok. Izađemo i sačekat ćemo 1, 2, 3, 4, 5. Uđemo brolere i nema, dragi moji ljudi, bukvalno mislim, samo je retar mogao napisati, tako da Google nalogu, naravno, ovaj mit nije tačan. I bukvalno posljednji i najluđi mit u Brawl Starsu ikada koji sam dobio, dragi moji ljudi, će biti pročitan upravo sada. Poslao ga je lik koji se zove Filip P i rekao je: kada Krile odigraš mini igricu sa 8-bitom do kraja, ako je pređeš, na kraju kad se budeš vratio igru ćete čekati besplatni gemovi. Oh my god, bukvalno, dragi moji ljudi, poprilično sam skeptičan, ali hajde, sad ćemo to testirati i za one koji bukvalno nisu svjesni, to je bukvalno ova ovdje igra, dragi moji ljudi, na mala koja se igrala jedno vrijeme u Brawl Starsu, tako da evo nas bukvalno u igre, dragi moji ljudi, i sad ću bukvalno krenuti da igram, da pokušam da je prijeđem, jer šta znam, što ja moram biti bukvalno retar koji ne želi da je prijeđe, znači fazno je što radite, klikate start game i bukvalno fazno je što vam piše ovdje kako polako počne vaše putovanje sa igranjem 8-bita, gdje ćete moći dobiti novog brolera, tako da bukvalno fazno je što morate ići pravo dok ne uđete u neku vrstu portala, dragi moji ljudi. Kada to uradite, bukvalno sljedeći fazon koji ćete uraditi jeste da pucate sve ove retarde i da ih preskačete dok ne dođete do kraja, kako biste mogli preskočiti zid, dragi moji, gdje čeka ovo, kao što možete vidite, i ovdje čeka mali retardani ljuti 8-bit kojeg trebate da istaknete iz utičnice u zidu. Kada je bukvalno istaknete, proći ćete kroz ova vrata i pobjedit ćete i dobiti besplatne gemove, tako da sad ću to da uradim, dragi moji, malo je teško, ali hajde pokušat ćemo, znači okej, okej, pogodio sam jednom. O, promašio sam, o ne, pogodio sam još jednom, to, dragi moji ljudi, vrata se otvaraju, tako da bukvalno trebao bih dobiti gemove. Oh my god, bukvalno nešto dešava, oh my god, reloadovalo se, vraća se, šta, hoću dobiti gemove. Barem imali ih ovdje. Oh my god, bukvalno ne, nažalost, ovaj mit je netačan i ne radi, dragi moji ljudi, tako da, to bukvalno bilo sve za i video, obavezno pogledajte ovaj ovdje, ja ću vas zaprepastiti, ćao!